na meni svirati kao da neko truli. Mali glumac, bez velikog sjaja, ceo život jedva kraj s krajem spaja. Glumac, kaži nešto smešno! Rozina! 1000 puta sam ti rekao da me ne zoveš kako. Ali zašto, ti meni baš je slatko, zar ne? Pa, Marina, moram da priznam kad vi to kažete, baš nekako zvuči slatko. Kako? Kako? Pa lijepo je. Pa šta, ti što si ne? Mi se još nervoz, što je bio, Budi se radost, prijatelj i brat, tu sunce i mesec plešu u krugu, tu slavi čovek i radost